Bečeje, Beograde, Srbijo. Ovo je nevjerovatno, zaista. Moram ovde da stanem da bi vas sve video. Hvala lepo. Ja sam večeras sam vama večni dužnik. Znate zašto? Zato što ste uspeli da mi upriličite ovo slavlje i da... Neću držati duge govore, hoću samo da izrazim najiskrenije osjećanja, zaista i zahvalnost svima vama, jer večeras sam vama večni dužnik zato što ste uspeli ste da mi učinite ovaj dan, najlepši dan u mom životu i ovo vam nikada neću zaboraviti. Ovaj pekar je posvećen vama, ovaj pekar je posvećen Srbiji. Ovo ništa ne bi bilo moguće da nije bilo mog tima. Tako da, molim vas, pozdravite još jednim velikim aplauzom moj tim. Velikim aplauzom. A sada želim isto da pozdravite ljude koji su ceo život bili sa mnom, ljude koje najviše volim na svetu, moju familiju. Molim vas, pozdravite sve njih. Svi su tu, i baka, i deka, i tata, i mama, i braća, i devojka, i svi. I tetka, i striko. Ovo je naš rođak iz Kine. Teča iz Pekinga. Ni hao, hao, hao. Še, še. Novak. Thanks. You can speak to the old Chinese people. There is a lot of Chinese people in Serbia, so you can speak to them. I think this championship is not only belong to Serbia, also for China as a sponsor. Gospodin je rekao da, pošto je on u našem timu, dugogodišnji prijatelj, jedan od sponzora iz Kine, rekao je da je ovo isto uspeh Kine, tako da pozdravimo i Kinu, bratsku Kinu. Sada ću prepustiti reč gospodinu Visokom da ispituje tim. Dobro, ja jedino Novaka puštam da me zeza, zato što je najbolji na svetu. Nećemo, da. Da ne davimo mnogo. Hvala ti, Novače, za sve što si uradio, što si nas obradovao, što si nam dozvolio da delimo ovaj istorijski trenutak sa tobom. Sledi muzički program, džuskajte celo veče uz Novaka i njegove prijatelje, to jest svi ste vi Novakovi prijatelji. Hvala vam najlepše, vi ste najbolji na svetu. Ovo samo Srbija može da priredi, ovo može samo srpski narod da priredi, jer mi imamo dušu. I sada smo na vrhu sveta. Pojedinačnoj, u ekipnoj konkurenciji, sve ćemo da osvojimo. Sve! Molim vas.